Znam da ste se svi ovih dana i meseci pitali gde je Miki Đuričić, šta radi, kako mu je posle realitija i mi smo došli sad kod njega da vidimo kakva je Miki situacija i moram odmah na početku da predstavim gosta, prvi put Dunju, je li tako? Dunja. Da, to je moja ćerka Dunja. Namestila se sama, ona i ona, da, kao da učestvuje u tatinom intervju, vidi kako vidi. I ona nešto samo na ovdje u kameru. Tamo mahni, sine. I ona nešto da kaže. Da. Kaži dobar dan. Dobar dan. Kaži ja sam Dunja. Ja sam Dunja. Kako će se zvati tvoj bata? Arsen. Arsenije. A zvaćemo ga Arsen. Da. Ovaj, slušaj, Miki, sve. Vidim, od kako smo se preselili ovdje u New York, drago mi je da eto, volim kad dođu mi ljudi iz Srbije i tako. Hvala što si nam platio kartu od New Yorka, da, da ti da. Se zahvalim, dobro. Hoću još da ti kažem, uskoro treba da mi se supruga porodi. Mora, i to ćemo dve nedelje ranije morati na carski rez, jer je Arsen je velik i napredan, tako da ćemo malo ranije. I sve nam se ono, bukvalno oko toga sada pripremamo se i tako. I tu smo, Dunja jedva čeka da se bata rodi. Aj pokaži kako ćeš ti batu čuvati i kako ćeš ga ono, ajde. I sve sam učila. Dunja, koliko sad Dunja ima? 2 godine? Sad će 3 godine, 28. augusta. Interesantno mi je kako lepo priča. Ja sve vezuje, nema kod nje grešaka. A ja imam 2,5. 2,5 godine? Nije 2,5, sad ćeš 3. Da. Jel jedva čekaš da dođe bati ili ćeš biti malo ljubomorna? Čekaj i dođe bata. Jedva čekaš. Miki, znaš šta mi je interesantno? Totalno druga promjena, djeluješ mi srećniji, ispunjeniji, porodični čovjek. Nekako ono pre par godina kad smo te gledali u realitiju, ne mogu da kažem da niko to od tebe nije očekivao, ali imali smo totalno drugačiju sliku i sad te gledam i stvarno onako lepo je da čovjek vidi da si srećan i da si zadovoljan i da si totalno život promijenio. Pa znaš kako, Joco, reality je nezgodna stvar i čovjek tamo dugo, dosta različitih ljudi, uđeš sa ljudima i u sukob mišljenja i u svađu, dođe do ružnih reči, čovjek se iznervira, pukne. Nije to baš tako lako, teška je to psihološka igra. I ali privatno, kad si okružen normalnim ljudima, normalnom porodicom, i ti moraš biti normalan, kad te niko ne dovodi u takve situacije. Tata, imaš jedan mikrofon. Mikrofon, tako je, ima tata mikrofon. Tako da ne bi bilo normalno da čovjek dolazi privatno u situacije kao u realitiju, onda bi morao da se zapita šta je sa njim. Kako ti sad izgleda život? Evo sad ovako van realitija. Kako izgleda neka tvoja svakodnevnica? Pa ponovit ću da supruga sad blizu porođaja. Moja svakodnevnica je ono, da, danas skuvam ručak, spremim večeru ako treba, pošto supruga zaista ne može, baš je kako da kažem, beba velika i baš je, inače žena je trudna, mislim svakako. Ja i Dunja sredimo kuću, inače sredim danas 2 puta kuću, ona 3. put opet razbaca sve igračke, napravi haos. Tata isto kad kuva, to isto bude haos. Imam tu neke obaveze, neke kokoškice, pa onda s njima, pas. Ajde, donesi. Pričuvam dete, s obzirom da supruga mora da odmara. Odem s detetom do parkića i tako. I gledamo neki TV. Polako sad učimo i pesmice neke i tako. Uglavnom imam obaveze oko deteta i to oko supruge, tu pomažemo oko kuće, to dok se ona ne porodi i tako. Jel ti u planu možda, evo znam da će se sad svi pitati to ovo gledaju, uključili ste se nedavno u Narod pita i tu si izazvao buru, taj video snimak na YouTube završio u trendingu kad si se raspravljao sa Anom Čuo sam Čučić. Da sam u treningu. Jesi u treningu i u trendingu. Jel ti možda u planu ova sedmica sad, elita, pa, Miki, jel pripadaš eliti ili ne pripadaš? Znaš kako, Joco, ne znam da li ja više imam živaca za sve to, ali... Da vidim. Šta je to, sine? Da vidim medu. Čekaj, ovako da ga pokažem. Hoćeš ovdje kod mene da sedneš, da stavimo? Ajde. Ovo je kuca, sine, ovo je kuca. Jesi za batu spremila kucu? Da. Dobro. Znaš kako, ja uvijek kažem, nikad pa opet se pojavim. Definitivno ću supruzi biti potreban ovdje prvi par mjeseci. Možda pre bi sebe video tu.
iza kamere ili nešto, ali nisam dobio još nikakav poziv zvaničan, ali mislim da nisam spreman. U tim godinama što da. Se kaže za realitet. To nisu godine, pitanje da li ja imam i živaca više za to i... Znaš, nisam siguran. Da, znaš, ja sam rekao 100 puta, nikad, pa ušao 100 puta. Zato ono, za sada ne. Za sada ne, kasnije nemam pojma. Kažem vam, još nisam ništa ni dogovarao, ni čuo, nisam kim, ali... Vidi šta sam dobila. Sokić, daj da vidimo. Dobro. Slušam. Tako da, ne znam, za sada ne. Što se kaže, nikad ne reci nikad. Kako ti se čini, evo, ova neka prva postava koju su najavili, Mensur, Milena Kačavenda, Marko Đedović, Bože, koga, pa, još su nekog ekonomistu koji nije poznat javnosti. Kako ti se čini? Pa, znaš kako, ja nisam, Pa, bit će interesantno, svakako. Iznenađenje mi je da Đedović ulazi, ali, Treba neko tamo takav ko će da objasni neke stvari nekada kad neko krene. Znaš šta je dobro kod Đedovića? Što Đedovića ne mogu da foliraju, znaš, i on ih provali. I pusti ih nekad da ga foliraju, pa ih onda posle saseče. Jer oni misle da su pametni, znaš. A ovaj ih samo pušta. Važe, evo odmah. Oni misle da su pametni, a u stvari nisu. I oni sami trče kod njega da mu govore te neke stvari. Pri tome, kažu posle Izdo i Đedović, snimila te kamera, šta si rekao, ti da nisi to hteo ili htela da izađe, baš tako, to ne bi, kaže, Izdo si me za crnista, nije te Izdo, izdala si samo sebe ili samog sebe, kad si to rekao nekome. Tačno tako. Što se tiče Mensura... Što se tiče Mensura, ja mu stvarno želim to što on kaže, da se pokaže u drugom svetlu. Da, on kaže potpuno novu ulazi. Jer novu on svetlo. Je čovjek za mene bio razočarenje, on u sezonu, gde nas je sve napadao, iako smo mu mislili dobro, svi su mu bili krivi, ovo, ono. Došlo je do ružnih reči između mene i njega. Nadam se da je shvatio neke stvari. Misliš kome... da će moći sada bude zreliji za ove dve godine? Pa sumnjam, ali nadam se da će stvarno istrajati u tome što hoće, ali... Nemam neko mišljenje o njemu, jer mislim da je prema meni uopšte nije bio dobar i iako sam ja imao dobru nameru iz početka, posle to njegovo ponašanje i to, ali želim mu svu sreću. Što se tiče Kačavende, to će biti zaista isto zanimljivo da vidimo šta ta žena ima da kaže, s obzirom da je žučno zbranila Anu, ovo, ono, sad ne pričaju, znaš, malo je to sve, malo je to sve kontradiktorno. Šta je pričala sve to za Zvezdana, pa onda kad završila Zadruga, Ana rekla da to ništa nije istina, pa sad Ana govori ponovo da je to istina. Tačno. Znači, to ljudi zbunjeni totalno o čemu se radi ovde. Tako da, verujem da će biti dosta novih učesnika, zanimljivih, gde bi ljudi da upoznaju neke nove likove. Mada, ljudi kažu zašto stalno ulaze isti. Sad ću vam ja reći, Zadruga vam je kao neka serija. I gde su se ljudi vezali za neke likove. I sad, ljudi prate i njihove živote napolju, šta se dešava i svašta i to. I onda ti ideš iz sezone i sezonu, posmatraš to kao neku seriju. Za mene je sve to neki nastavak. Budu nekad akteri isti, ali sporodne uloge uglavnom budu... U stvari, budu akteri drugi, ali sporedne uloge su uvek tu slične. I ljudi su se vezali za to, za taj koncept i gledaju, znaš, šta će biti, šta se može. Mi smo mislili posle Zadruge, jedan, nema šta da se desi. Pa smo videli šta se desilo u Zadruzi, dva, pa tri, pa evo sad. Evo, do sedme se znači, svaki put nešto se desi. Miki, za kraj ovako da te pitam, kakvi su ti planovi za budućnost? U smislu, jel planiš možda novac od realitija da uložiš u neki biznis? Koji novac od realitija? A da, ti si diskvalifikovan, čuj mene, joo. Ja nemo. Pa dobro, mislim samo da si pre nešto zaradio. Pa to nešto što sam... Nešto da možda uložiš ili da nešto napraviš. I tad sam isto bio kažnje nešto. Pa vidi, imam neke planove, nešto se i radi, ali još to ništa nije sigurno. Počeo sam bio nešto i da snimam, ali to isto od tog izgleda nema leba. Uradili smo jednu fantastičnu emisiju, svadbu, ali to čekamo šta će biti. Tako da,
Ne znam, vidjet ćemo šta se dešava. Imam neke privatne te stvari što radim, što se tiče kuvanja i to. Ali, što se tiče nekog velikog biznisa, očigledno ja imam godina koliko imam. Pa verovatno bi ja do sad već napravio taj biznis. Da se ne lažemo, da se ne zamajavamo ljudi u životu. Ima ljudi koji tako čitav život žele nešto, pa na kraju ništa. Neću, uživam u onome što imam. Zadovoljan sam životom, ja i supruga. Živimo jedan normalan, skroman život. I zadovoljni smo. Uvek ja nešto stane, imam neke kombinacije, nešto uradim. Pogotovo što se tiče tog kuvanja, ljudi me i angažuju privatno da idem da kuvam na nekim prijemima, žurkama i to. I naravno imam neke planove, ali to o tom potom, ako bude, bude, ako ne, ne, ja ne zanosim to planovima, sad ću ja postati milioner za 5 godina. Kad nisam postao do sad, neću, živ svoj život, neki normalan i nadam se, zadovoljan sam se svojim životom. Znaš, ne preterujemo, ali živimo normalan život. Miki, drago mi je što smo te posetili, što smo videli kako živiš, da. Što si se smirio, vidim da ti je lepo, da živiš porodičnim životom. Da. I šta ti kažeš, samo nek se ovako još nastavi, želim ti još dece. Hvala, nema, dosta je. Dosta, dvoje, dosta, znači... 47 dobro, godina. Dobro, tamo je devojčica i dečak najlepše. Dunja, dođi da kažeš čao, sine! Dunja, hoćeš da odjavimo zajedno? Dunja, hoćemo za kraj da odjavimo, može? Da. Koga voliš najviše na svetu? Sad se dogovorili da kaže Taju i ona kaže mamu. A ljubi Taju. Ali voliš i Taju? Da. Dunja, vidimo se sljedeći put. Može? Da. Ćao.